Lovci u mutnom. Među strancima koji su došli da rade u rudniku nedaleko od Rasa, našao se ko zna kako Sedrik Osuti. Ostavljao je utisak okretnog i sposobnog momka, međutim, brzo se pokazalo kako je spremniji da izbegne rad i skloni se u hladovinu. Ako bi se i prihvatio kakvog posla, činio je to s namerom da stekne korist i zadrži sve za sebe. Ovo je lako padalo u oči, tako da je Sedrik najuren, uz zabranu da dolazi u rudnik. On se tada smestio u napušteni, oronuli kućerak. Ubrzo mu se pridružio Mlako je Trnj, seoska skitnica i lenština sklona sitnim krađama i prevarama. Njih dvojica su često sedeli pred kućom koja više nije bila ničija, što znači ni njihova, iako su je takvom smatrali. Pričali su o nekim samo njima važnim stvarima i smišljali planove o lakoj zaradi. Ovaj svet se strašno promenio, požali se jednom Mlakoje. Ne može čovjek više ništa pošteno da ukrade. Vala baš, kao da je poslednje vreme došlo, potvrdi Sedrik. Eto, htedok da se domognem nešto živine za naš ručak, kad dojuriše seljaci s motkama. Tako su me divljački udarali da me sad sve boli, najviše leđa. Pitam se gde je tu čovečnost, gde im je ljubav prema bližnjem. Vidiš, dobro si to rekao, ljubav prema bližnjim. To me je podstaklo na novu zamisao. Jeli, a šta bi to bilo? Upita Trnj, koga nije krasila velika pamet. Zato je on najčešće izvršavao ono što Sedrik smisli. Uzimat ćemo malu pomoć od crkve. Mlako je se začudi. Kakvu pomoć? Sedrik mu objasni kako je video da ljudi koji dolaze u crkvu obično ostavljaju prilog na slici sveca izloženoj na oltaru. Ti ćeš prići, poljubit ćeš ikonu, a pritom zubima zgrabi novčić. Eto, prostije ne može biti. Onda malo razmisli i dodade. Jutros je oca Jovana posetio princ Rastko. On uvek ostavi prilog. To te čeka, samo pohitaj. Ali još me bole leđa. Ma ljudi idu u crkvu da osete olakšanje. Uverićeš se koliko je to zdravo. Mlako je posluša i pođe da izvrši zadatak. Neobičan vernik. Vrata male crkve Svetog Pavla bila su uvek otvorena, a otac Jovan sve je primao radosno i puna srca. Ipak bilo mu je malo čudno kad ugleda Mlakoja Trnja koji ovamo nikada nije dolazio. Daće Bog da se prodobrio, a možda hoće da opravda neki od svojih grehova, pomisli. Posetilac se nije dugo zadržao. Priđe ikoni Svetog Pavla, nagnu se nad nju, poljubi je nemarno, a onda se okrete i požuri da napusti crkvu. Nadam se da ćeš češće dolaziti, dobri čoveče, reče otac Jovan blagim glasom. Ovaj nešto nerazgovetno promrmlja poput nekoga koji ima vreo krompir u ustima. Ne dižući pogled, kao da ga čeka neki važan posao, pohita samo njemu znanim putem. Otac Jovan, koji je tog prepodneva imao dosta posla u crkvenom dvorištu, primeti kasnije da je nestao srebrnjak koji je princ Rastko ostavio.